Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Koliko puta smo prošli pored ljudi, pored naših komšija koji žive na ulici, koji nemaju svoje kuće, svoje stanove? Koliko puta smo se zapitali ko su zapravo ti ljudi i zašto su ti ljudi na ulici? Da li se mi tih ljudi setimo samo kad su praznici i onda organizujemo neke akcije da im pomognemo, ili bi trebalo da tokom cele godine razmišljamo i na neki način pomažemo tim ljudima? Grupa građana, koja se zove Grupa Budi 1, organizuje akciju prikupljanja pomoći za ove naše komšije, ja ću ih tako zvati, za ove naše komšije. Ta akcija će biti održana sutra. O kakvoj akciji je reč i na koji način svi mi u Novom Sadu, ne samo ovi ljudi koji su se angažovali, koji su u ovoj grupi, na koji način mi možemo sutra, ali ne samo sutra, o tome ćemo večeras govoriti i ponavljati, ne samo sutra, da pokažemo da smo empatični i da možemo da budemo humani. Večeras sa mnom u studiju je moja koleginica novinarka iz grupe Budi 1, Branislava Pranović. Dobroveče i dobrodošla, Branislava. Hvala ti što si se odazvala. Znam da imaš malo vremena, da si ovih dana bila okupirana organizovanjem ove akcije, ali imat ćemo 50 minuta vremena, uključit ćemo i gledaoce. Na samom početku kaži mi kako ste uopšte došli na ovu ideju i kako će to izgledati sutra. Mogu malo spustiti? Možeš da spustiš masku. A da mi se ne mogu naučiti. Hvala ti. Grupa Budi 1 se ne bavi samo beskućnicima, ne bavi se samo humanitarnim stvarima, ali o tome, naša tema su večeras beskućnici, pa hajde o tome da pričamo. Ali možeš da kažeš kako ste se vi organizovali, šta je zapravo Grupa B1? Evo, ja ću to ponoviti, da sam ja, kada sam videla da će se ovo dešavati sutra, pitala neke kolege novinare, zanimljivo da neki nisu znali ko ste vi i šta zapravo vi radite. Pa evo, imaš sada ovu mogućnost da nam kažeš. 2019. smo osnovani i neko osnivačko je izgro. Činimo nas četiri. Branka Kresoja, Nataša Pušić-Živanov, Marija Ristić-Milovanović i Branislav Pranović, to sam ja. Samo jednu rečenicu da vas ne dobim s predstavljanjem. Dve pravnice, jedna psihološkinja i jedna novinarka, to su naše zanimanje, to su profesije kojima se mi bavimo, koje su nam, napominjem ih zbog toga što su nam one dobro došle da stručno se bavimo onim čime smo odlučili da se bavimo. Naime, imamo višegodišnje iskustvo u bavljenju marginalizovanim grupama, a i u izgradnji, u pomoći da izgradimo neko demokratsko društvo, neko građansko društvo s pravilima koje svi treba da poštujemo, da edukujemo ljude, informišemo ljude, da pomognemo ljudima da progledaju. Upravo i zbog toga, naravno, i razvojem ljudskih prava, poštovanjem ljudskih prava, na to posebno stavljamo naglasak. Radimo već nekoliko projekata i vrlo smo ponosni što smo uspešno to uspele. Teško je probiti se. Neću biti neskromna ako kažem teško je probiti se s pravim stvarima, jer znamo u kakvom ambijentu živimo i kakve vrednosti se danas, nažalost, više vrednuju. Da, da, i promovišu. I promovišu, nažalost, da. Odlučile smo da se sada za praznike bavimo beskućnicima, ali ne samo na ovaj način, ali to ni slučajno nije samo pred praznike i ne samo pred zimu. Mi se time sistematski bavimo, kao što i treba da bude uređeno pitanje brige o svim građanima, pa i ovim. Jer znate, beskućnici su jedni od nas. Dobro ste rekli, ili dobro si rekla, pardon, tako smo se dogovarili. Da, tako smo se dogovarili, ipak smo dugo koleginice, da. To su naše komšije. To su naše komšije, oni su jedni od nas. Svako od nas može sutra da postane beskućnik. To je strašna činjenica, ali je tako. Među beskućnicima novosadskim
su možda, ali u jako, jako malom delu. I oni ljudi koji su odlučili, ali ne odlučili, nego eto, život ih je odveo na ulicu i odneo na ulicu i oni su se tu nekako smestili, ali to je zaista promil od ukupnog broja ljudi. Ali tamo ima visokoobrazovanih ljudi. Ljudi sa fakultetom, ljudi sa srednjom školom, ljudi sa završenim zanatima. Igrom slučaja i sudbinom, naravno u tome su i oni učestvovali, ali ne samo svojom zaslugom ili krivicom, oni su se našli na ulici. Da li je to bilo gubitak posla, što je sad jako čest slučaj? Gubitak posla, stana, dugovi, razvodi. Da, raspad porodice. Nic, čovjek dopadne takve situacije, nikad se ne zna kada će neko biti u takvoj situaciji. E sad, ja mislim da svi mi, jer znate, Novosađani su ljudi s empatijom, ali su Novosađani u isto vrijeme, nemojmo zaboraviti, ljudi u čijem gradu je zapaljen beskućnik. Jeste, to se desilo pre nekoliko godina, da su maloletna lica zapalile beskućnika. Deca, dečaci. Da, da. Upravo zbog toga, ali ne samo zbog toga, B1 pokušava i da razbije predrasude ovim ljudima, da edukujemo građane ko su ovi ljudi, da skrenemo pažnju takozvanih nadležnih. Nadležni znači oni, mislim, ko su nadležni? Pa oni koji zato dobiju posao, koji zato dobiju platu. To je njihov posao da se brinu o građanima, pa i o beskućnicima. Da im skrenemo pažnju da to treba sistemski da se reši. Kao i sve drugo. A ne... A da li se rešava? Pa naravno da se ne rešava. Na izgled je sve rešeno kako treba. Naime, imamo dnevno svratište u Novom Sadu za beskućnike, dnevnu stanicu. Da. Imamo noćni smeštaj, imamo narodnu kuhinju, imamo socijalnu pomoć, savršeno, civilizovano, ovo je 21. vek, ovo je Novi Sad. Situacija je sasvim drugačija. Ne samo zbog te epidemiološke situacije, nego uopšte, sada ne mogu da se zadržavaju u dnevnoj stanici, a u noćnom smeštaju nema dovoljno mesta. I drugo, gde su izme, gde borave između toga? Ne mogu da se zadržavaju u svratištu koje se nalazi na Futoškom, u Futoškoj ulici 46, kontejneri za prenoćište su u Zmajognjena Vuka. E sad, uđu tamo u svratište, mogu da se okupaju dva put nedeljno, dobiju dva mršava sendviča, skromna sendviča i jedan topli napitak, čaj, i to je sve. To je jednom dnevno. To je jednom dnevno. Pokušajmo, gospodo, da dnevno pojedemo dva sendviča sa tankom, salamom i jedan čaj, da sve vreme boravimo na ulici i onda da noću možda ne dobijemo mesto u kontejneru, tako se zovu ti montažni objekti. A da li postoji, ovaj Branislava, neka evidencija koliko zapravo ima tih ljudi u Novom Sadu? Da, ima ih na evidenciji stratišta stotinak, ali ih je pet puta više, sasvim smo sigurni. Naime, grupa B1 je, pošto imamo sporazum sa gerontološkim centrom i sa Centrom za socijalni rad, i tamo koleginice i naše ekipe u dnevnoj stanici u stratištu pružaju psihološku i pravnu pomoć štićenicima stratišta, odnosno beskućnicima. A da li se pruža i zdravstvena pomoć posebno sada u ovim uslovima pandemije? Nikada nije bio lekar u stratištu. Nikada? Nikada. Možete da zamislite, to su ljudi nesocijalizovani, istraumatizovani, bolesni. Dobro, pretpostavljam da su oni bez zdravstvenog osiguranja, ali da li postoji način da se to reši? Pa, oni mogu da odu, oni koji su prijavljeni u Centar za socijalni rad, ali znate, oni često gube dokumenta, nemaju dokumenta, ne znaju kako da dođu do ostvarivanja svojih prava, što je takođe jedna od stvari čime se trudimo iz grupe B1 da olakšamo tim ljudima. Ali ne može ni da postoji jedna socijalna radnica, pa da nekog uhvati za ruku, pa da ide da mu izvadi dokumenta. Dakle, ta mreža, taj sistem, taj mora biti dostupan građanima.
da svako može da reši svoj problem. I da, i ono što si malo pre rekla, time bi trebalo da se bave nadležni organi, a ne grupe građana, je li tako? Pa, ja, moraju, to mora se radi u saradnji. Uh-huh. Država i nevladine organizacije moraju tesno da sarađuju jedni uh-huh. drugima, da pomažu. Da, nisam mislila da vi ne treba time da se bavite, ne. Ali ne možete ali bez institucija. Naravno, da. Niti hoćemo, niti možemo, niti treba. Ja sam imala prilike u Nemačkoj da vidim, mislim, možda ćete misliti da je ovo nedolično pominjati Nemačku. Zašto da ne? Pa ne, zato što je to tamo uređeno drugačije. Treba koristiti dobre primere. Pa to je jedna uređena i bogata država, šta god mi mislim. Mm-hmm. Ne, uopšte ne pričamo o političkim stvarima, nego jednostavno o sistemu kako je jedna država uredila socijalnu skrb. Mm-hmm. Ovde to ni blizu ne postoji. Ne moramo se porediti ni sa razvijenim zemljama. Mm-hmm. Evo Novi Sad. Imaju socijalnu pomoć, beskućnici. Ili socijalno ugroženi ljudi. Mm-hmm. Uopšte ne moraju biti beskućnici. Socijalna pomoć se ne dobija 12 meseci, samo 9 meseci. Da li ste to znali? Zašto? Tako je napravljen sistem. Pa sad vi za tri meseca se ne jede ili šta? Nekom odlukom gradskom. Tako da, mm-hmm. onda to je, ako dobijete 9.000 socijalne pomoći, to je nešto. Molim vas, 9.000. Drugo, naravno da je prva stvar čoveka nahraniti, obući i staviti mu krov nad glavu. Naravno. Ali što je sa ostalim stvarima koje su potrebne svima nama? Pa i ljudima koji su socijalni slučaj. Znači, oni moraju biti, mora da postoji neka radna prostor, pa ljudi koji će se baviti tim ljudima, pa neka radna terapija, pa da ih osnažite, se uključe u život, da privređuju, da rade. Da ih vratimo nekako normalan život, je li tako? To može samo u saradnji NGO i grada, odnosno države, i NGO sektora, jer i sistemac, i stalno, i uvek. Ne rešava se zimi problem prenoćišta beskućnika, nego kad nije zima, pa da zima nas dočeka spremna, tako? Sada zbog epidemiološke situacije u prenoćištu, i to je okej, niko naravno ne kaže da to ne valja, to onako kako lekari kažu, 4 kvadrata mora biti obezbeđeno prostora za svakog čoveka. 20 ljudi je moglo da stane u jedan kontejner, poređane su kreveti jedan do drugog. Sad moraju da se razdvoji da bude jedan krevet na 4 kvadrata. Molim vas, izračunajte onda koliko ljudi uđe, a koliko ostane napolju. Centar za socijalni rad, po našim saznanjima, je pisao molbu, odnosno tražio, molio i zahtevao da se proširi kapacitet prenoćišta. Hladno je. I da nije hladno. Izvini, postoje objekti u gradu koji bi odgovorili. Mogli da se adaptiraju za tako nešto. Da, nisu im odgovorili uopšte. A koliko ima praznog prostora u gradu? Mm-hmm. Što radi ona kasara na Futoškom putu? Čeka da se dobro proda nekom investitoru, nikog ne sumnjičim da bi tako zaradio, mm-hmm. ali građani sumnjaju da je to tako. Sproveli smo neku anketu, ne o tome, nego uopšte o mitu i korupciji u javnim nabavkama. O tome možemo posle da pričamo, ali i to je jedan projekat koji radimo. Dakle, mi ima gomila prostora u gradu. Z koga čeka taj prostor? Da. Koga, zbog čega? I znate, ovaj prostor, svratište se premestilo, dnevna stanica sa bulevara Oslobođenja u Futošku 46. Ja znam da je bilo na bulevaru. Da. Tamo je isto bilo skučeno, ali ovo gde su ih sad premestili, ja zaista, to je voz, to je jedan voz, to je neuslovno, jedna prostorija se naslanja na drugu, gde ne možete da radite ništa. U maloj prostoriji sede dve socijalne radnice, menjaju se, jel, po smenu, samo ih ima dve, i dve negovateljice. Ne može da uđe korisnik u tu sobu, jednostavno ne može, nema mesta. Onda nema odvojenog prostora za rad sa tim ljudima. Pa ne možete ljudima dati sendvič i kazati izvoli, doviđenja, dođi dva puta da se okupaš i mi smo s tobom završili. Jel to briga? Jel to briga? Jel to naše nastojanje kojim se hvalimo da zbrinemo građane? Oni su građani, jednaki, po svemu jednaki, sa svima nama. Ima ista prava. Apsolutno. Da.
Dakle, nema... I po zakonu, i po ustavu, i po svemu. Ma ne, mislim, to... po ljudskosti. Dakle, nema posebna kuhinja gdje se sprema eventualno njima hrana, posebna kuhinja za zaposlene. Uh-huh. Nema prostora gdje se odvoji čisto od prljavog veša. Oni se ljudi, oni se, žive na ulici. Uh-huh. To se baca, oni se svuku, baca se, operu se i uzimaju čistu odeću. Dakle, grejanje ne radi kako treba. Nemaju orma negdje da smeste sve te stvari koje novosađeni zaista često daruju. Ali molim vas, šta da ne daruju? Da, šta bi bilo, da. Zaista? Sada ono što hoću da te pitam, što moram da te pitam, često čujem od naših sugrađana da kao, eto, to su ljudi koji zapravo ne žele pomoć. Kao mi bi da im pomognemo, a oni sami odbijaju, oni ne žele da se vrate u taj neki normalan život. Da li ti imaš takvo iskustvo? Pa, ne, nemam ni takvo iskustvo i znam sigurno da to nije tako. Uh-huh. Dosta radimo, dakle, znam da to nije tako kroz razgovor sa beskućnicima. Naše dve pravnice i psihološkinja redovno rade sa njima. Znate, ne možete sesti pred čovjeka i kazati, aj sad kaži šta ti fali. Uh-huh. Zašto ti nećeš ovo ili nećeš ovo? To ne ide tako. Da. Ti su ljudi istraumatizovani, nesocijalizovani. Oni nekad imaju i mentalnih oboljenja i organskih oboljenja. Okay. Njima mora da se pristupa kao svakom čovjeku oprezno i stručno. Naime, ajte nek baci kamen. Često kažemo, on pije. Pa, da, znači, i to je. Pa šta znači, onaj ko pije treba da ostane, a on je bolestan zavisnik. Yes. Pa šta ga treba da ostavimo na ulici da umre? I drugo, nek baci kamen ko ne bi, ne znam, pio, poludeo, bio rezigniran, da živi na ulici, u prljavštini, u bedi, u gladi. Da li smo se nekada pitali gde beskućnici piju vode i vrše nuštu? Da li smo se nekad zapitali? Ne, ali se bunimo što neko piški na ulici, pa naravno. Ali gde? Gde piju vodu? Mislim, ne samo beskućnici, ljudi koji su siromašni, koji nemaju krov nad glavom. Zaista je to, mislim, ima puno ljudi, mi postoji uprava i za centar za, ne samo centar za socijalni rad, nego uprava za socijalna pitanja, socijalnu skrb, gradska i pokrajinska. Slučaj jednog beskućnika koji se zove Đorđe Majstorović, je tipičan primjer i metafora za strašno loše organizovan sistem, za rupe u tom sistemu. Naime, čovjek je na ulici dospeo tako što je živeo, kao od malena je bio u veterničkom domu za nezbrinutu decu. I odatle je, kada je imao 18 godina, odatle se svi, takav je sistem ustrojen, premeštaju u neki dom za odrasla lica, neki smeštaj. On je smešten negde u Pančevu, kod Pančeva, i odatle je bežao. Svi ga osuđuju ono o čemu si pričala, a što je bežao kad smo mu se obezbedili? Mm-hmm. Gospodo, on je dete sa smetnjama u razvoju. I on je veternički ambijent ljudi smatrao svojim domom. Mm-hmm. I odjednom su ga iščupali, on ne shvata zbog čega. Mm-hmm. On je navikao na svoj pogled kroz prozor, na iste mirise, na iste ljude, na prijatelje, na negovatelje. Ne shvata šta mu se dogodilo, on je od malena tamo. Naravno da je bežao i na kraju je ostao na ulici. On je, građanin je neki zvao hitnu pomoć i njega su pre 2 ili 3 meseca, nisam sigurna, odveli u bolnicu, razboleo se, imao je koronu. Znači, bio na respiratoru, obostrano upala pluća, preživeo, pustili ga u košulji na ulicu, a gde da ga puste i kuda onda ide? Mislim, nisu zdravstveni radnici krivi, ali zašto? Ne postoji sistem. Šta biva s tim ljudima kad izađe iz bolnice? Kuda odlaze? Da. Kuda odlaze? Šta s njima? On je sad još uvijek na ulici. On je štićenik Centra za socijalni rad u Rumi. Mm-hmm. E sad, sistem i administracija su spori. Treba neko da ga zbrine. Možda u prihvatilištu u Futogu, ako je on već tu. Ali u prihvatilištu u Futogu ima samo jedna soba za izolaciju, za one koji treba da se smeste. Dakle, ako je to zauzeto, drugi čekaju na red.
Da li će dotle preživeti, ne zna se. Da. I sad ono što sam isto htjela da te pitam, da li ima više muškaraca ili žena? Nekako stiče se utisak da je više muškaraca na ulici nego žena. Olako sudimo i kažemo pa žene se snađu. Postoji i prenoćište za žene, ona se nalazi u Kisačkoj, a ovaj grad koji se hvali svojom kulturom i razvijenošću, sad evo i bogatstvom, posle možemo i o tome, budžet grada, samo da ne pogrešim, za 2021. godinu je 245 miliona evra. U 18. je sednica skupštine, znači ovo je predlog gradskog vijeća, oni će, smatra se, usvojiti taj budžet. No dobro. Dakle, žene nisu imale priliku da prenoće beskućnice. Tek pre, mislim, 5-6 godine je otvoreno prenoćište za žene. Odgovor koji je meni dat, ja sam tada bila na novinarskom poslu, zašto muškarci imaju gde da noće, a žene nemaju? Da. Pa, žene se negde snađu, u ostalom njih je samo 7. Mislim, to je bila dovoljna kapiska da se moje kolege, ti se toga sećaš, se jako, jako založe i bukvalno smo naterali ovi gradi nadležne, takozvane, da otvore prenoćište i za žene. Pa molim vas, to je ne kršenje ljudskih prava, ne diskriminacija, ne, da ne, mislim, nemam reči. Znači, sad to postoji. Ima među beskućnicima ljudi koji ni ne svraćaju svratište. Oni su u kineskoj četvrti, nekoliko njih, ja sam bila tamo sa koleginicom sa N1. Taj prilog je emitovan pre nekoliko dana, da. Dakle, to je nešto što, ja ne znam, ne znam da li bi trebalo da svi to vidimo. Da, brali smo, koliko su mediji zainteresovani za ovu temu? Koliko se mediji zaista bave ovim problemom? Ja sam zaista jako ponosna na moje kolege i na moju profesiju, na našu profesiju. Strašno nas pljuju, znaš zašto. Ko upire prstom u nas, da smo mi ti koji prenosimo, koji ne radimo dobro svoj posao, obrnuto je, ali nije sad to tema, o tome možemo kasnije. Dakle, pa ja mislim, do juče je 12 medija kontaktiralo grupu B1 i želelo da im budemo sagovornici, računajući i vas, hvala, tvoju televiziju, želelo je da razgovara s nama i da im govorimo o tome šta radimo. E sad, ja ću, ako ti dozvoliš i kad budeš ti htjela najaviti akciju... Da, mislim da je sad pravi moment da najavimo akciju, zato što vrijeme brzo odmiče, da to ne zaboravimo. Da, to ne izostavimo. Ali kažem, akcija je trenutno nešto što će trenutno zadovoljiti deo, minimalni, mali deo potreba tih ljudi. To mora sistemski da se reši. Ali ajte da malo pomerimo stvar s mesta i da malo pomognemo i nadam se da će ovih 12 medija, da ćemo nešto pomeriti s mesta. Naime, za sutra smo zakazali akciju prikupljena pomoći za beskućnike. Prvi punkt je na Detelinari. Od 10 do 12 sati smo kod pošte u Detelinari i ispred udruženja Kudeor. To je Braća Mogin 2. Tamo će naši aktivisti i mi dežurat ćemo i molimo građane ono što je potrebno, a kažem u saradnji sa svratištem smo i Centrom za socijalni rad, potrebne su topla odeća i obuća, higijenska sredstva, konzervirana, samo konzervirana hrana, pa to mora da opstane negde. Moramo da ispoštujemo i da ispoštujemo sada ove epidemiološke. I nešto što je vrlo važno, to osobito čuva dostojanstvo čoveka, to su pelene gaćice, tim ljudima to treba. Ako je bilo ko u mogućnosti, jako vas lijepo molim da to... Znači, pelene za odrasle. Pelene gaćice za odrasle. Znači, higijenska sredstva, hrana, odeća, obuća, sve im je to. I da molim novosađane da misle o tome šta je tim ljudima potrebno. Često se donese odelo, muško odelo. Donesu se stvari koje, nažalost, ti ljudi ne mogu da koriste na ulici.
A malo donosimo donjeg veša, čarapa, donosimo šal i kapu, hvala, jako je potrebno. Ali i znači, da, donji veš je jako važan. Na vešu, da, jako da, je da. Važan. Htela sam još nešto da kažem. Da, popodne će ta akcija, da ne zaboravimo, od 2 do 4, od 14 do 16, biti također na prikupljanje, akcija prikupljanja, biti također na Detaljinari, ispred nekadašnje robne kuće, ispred Univera sam usluge. Znači, to su dva punkta na Detaljinari sutra. E sad, Novosađani su nas kritikovali, s pravom. Šta je sa ostalim delovima grada? S pravom su nas kritikovali, hvala lepo što su nas kritikovali. I mi ćemo akciju produžiti. 22. i 23. decembra kreće karavan grupe B1 po gradu i još na četiri mesta u gradu ćemo prikupljati pomoć. Jedno mesto je širi centar grada Šumadijska 18, gde je i sedište grupe B1. Punktovi će biti na limanu ispred Limanske pijace, na Telepu i na novom naselju kod robne kuće. Na Telepu bulevaru Patrijarha Pavla kod Maksija. Tačnu lokaciju, sad sam rekla, ali možda ljudi nisu zapamtili ili nisu zapisali, ja vas molim, odnosno volim Novosađan, kažem ja vas molim, njima se obraćam, da pogledaju na Facebook stranici ili na sajtu grupe B1, a i ja sam sigurna i mediji i moje kolege će to sigurno objaviti po dosadašnjem interesovanju, zaista im se zahvaljujem. Da, ovo što sam pitala za medije, zaista za svaku pohvalu. Apsolutno, jedan smo tim, jedan smo. Nema tu konkurencije. Ali su i društvene mreže odigrale veliku ulogu u ovome. Nema konkurencije među nama, ovo nije vest da ćemo se takmičiti ko prvi ima vest. To je naravno sada besmislica. Društvene mreže su zaista nam mnogo pomogle. I dobre stvari su se zalepile za ljude. Među njima i ova. I to je tako dobar osjećaj. I zaista ne služi Facebook samo da se šegačimo, kritikujemo li iz političke promocije i da smo kivni jedni na druge, nego i tome da delimo dobre i korisne i stvari pune empatije. Naravno, krajni cilj je da promenimo ono što ne valja, a da sada, ovog trenutka kad možemo da pomognemo, ajte da pomognemo, pa vas molim i da učestvujemo i u drugim akcijama koji će ovu stvar drugačije urediti. Drugačije, da utičemo, recimo nema toplog obroka za te ljude, nema broja telefona na koji građani mogu da jave kad vide čoveka nezbrinutog na ulici. Gde je taj telefon, tragamo za odgovor, zašto je to ukinuto? Dakle, mi imamo mnogo stvari na koje sam potpuno sigurna. Da li imate neku saradnju sa predstavnicima grada? Ako građani pritisnu, ako građani insistiraju, ako građani se udruže, ja sam sasvim sigurna da se nešto može promeniti. Ja sam pisala, odnosno grupa B1, ali ja sam novinarka, pa kažem ja, pisali smo upravi za socijalni rad i dobili smo odgovore na pitanja, ali nedovoljno direktne i nisu ne odgovorili na sva pitanja. Evo, na primjer, zašto nema telefona? Da. Zašto ne proširite kapacitet? Da li razmišljate? O tome ne. Pristojno su odgovorili za nekoliko dana, umeđu vremenu su se naravno desile strašne stvari i mnogo još ljudi dopalo ulice. Od beskućnika smo, dakle, to je informacija od njih, ja to ne mogu da tvrdim, niti sam stigla da istražujem, da je tri čoveka već umrlo ove zime. Tri čoveka. Kažem, sa Centrom za socijalni rad sarađujemo i sa gerontološkim. Nadam se da će saradnja biti još bolja, odnosno učinkovitija. I da, da bismo razgovarali sa ljudima koji se brinu o ljudima iz marginalizovanih grupa, evo sad sa beskućnicima, mi moramo da tražimo dozvolu i da uđe recimo kamere ili mikrofoni, mislim novina s mikrofon, moramo da pitamo ministarstvo u Beogradu. Gospodo, ajte malo uredite to na korist građana, pa država valjda postoji da bi koristila građanima, a ne da koči i ne da onemogućava pomoć i kontakt. To je zaista strašno. Morate da tražite dozvolu i da čekate odgovor da bi mogli da... Da, kolega iz Radio Novog Sada nije dobio dozvolu. Ja sam danas pre podne s njim pričala. Hteo je da pita u svratištu koliko ljudi je beskućnika u Novom Sadu. Za to je morao da dobije dozvolu ministarstva i nije dobio. Možda će ona stići za 3, 5, 15 dana, ne znam. Pa šta rade zaposleni tamo?
kad vide da je hitna. Ako je već tako ustrojen sistem da se pita ministarstvo i Beograd, što je besmislica, apsolutna, ajte da. Onda radite svoj posao na vreme. Razvoni telefon, gostvala si već kod nas i znaš da je praksa da uključujemo gledaoce, vidim da su neki nestrpljivi, možete poštovani gledaoci da se uključite ovaj razgovor, mi ćemo još nekoliko puta do kraja emisije ponoviti gde će se sutra prikupljati pomoć za naše komšije beskućnike. Broj telefona 021-522-733, ako imamo nekoga na vezi možemo da uključimo. Šta kaže režija, da li imamo nekoga na vezi? Halo, da li imamo nekoga na vezi? Ne imamo za sada, ali evo od ovog momenta možete da se uključite. Ono što sam Branislava htjela da te pitam, vratit ćemo se i morat ćemo da ponovimo nekoliko puta i za ovo što će se sutra dešavati, i 22. si rekla da je drugi termin. 22. 23. Koliko je danas opasno, eto, koji sam ja termin, koliko je... Hajde ipak da ostanem na tom terminu opasno, baviti se ovakvim temama. Možda imate neke neprijatnosti? Jer evo sad koliko si govorila, postoje tu neki problemi sa kojima se suočavate. Da li jednostavno neki kažu zašto sad to radiš, zašto čačkaš tamo gde ne treba? Ja se 30 godina bavim novinarstvom, a grupa B1 postoji 2 godine i nadam se da ćemo još bolje moći da funkcioniš i ja i svi ostali članovi grupe B1 kroz udruženje. Naime, nevladine organizacije i novinari, oni su samo transmisija između države i korisnika, evo sada slušalaca, gledalaca, građana. Molim vas, mi nismo neprijatelji. Naravno da smo svrstani u neprijatelji, ne naravno, svrstani smo u neprijatelji. Ali dobro, u kontekst se stavljaju i novinari, a često i te nevladine organizacije stavljaju se u kontekst stranih plaćenika, plaća vas inostranstvo. Ja bih strašno volila da se mi plaće pa da pomognemo ljudima, jako bih volila i potrebna nam je pomoć da bismo tim ljudima mnogo više pomogli. Ali, mislim, besmislica je braniti se, znate. Svako radi svoj posao i svačiji posao i njegovi rezultati su proverljivi. Ja bih jako volela da se to odnosi na sve građane ove zemlje, uključujući i državne službenike i uopšte sve funkcionere u ovoj državi, da je sve proverljivo, a ne da se optužujemo, nego evo gospodo, izvolite da vidimo ko šta radi, ko šta ume da radi, ko je kupio diplomu, ko nije kupio diplomu. I ko je zašto nadležan. Ko je zašto nadležan, zašto nije digao slušalicu, zašto nije odgovorio u ministarstvu, čovjek uđe u svratište. Dakle, to je sve proverljivo, to sve možemo da čujemo, vidimo, mi moramo, građani na to imaju pravo, na informaciju, na informisanost, i onda ćemo da vidimo ko šta radi, ko je strani plaćenik, ko radi. Znate, one ljude koje svrstavaju nepatriote zbog toga što ukazuju na ono što ne funkcioniš u sistemu i državu. Pa oni su patriote. Zato što ja volim moj grad, volim moju državu, volim Vojvodinu. E pa zato vam kažem, gospodo, ovo ne valja. Ajde da promenimo da ljudi ne ubiju. Ajde da zajedno pokušamo da promenimo stvari. Znači, to je patriotizam. Ne da pokrivaš i da to guraš po tepih i da kupuješ diplomu i da braniš razbojnike. Pa molim vas. Da. Mislim da imamo sada nekoga na vezi. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Da li imamo nekoga na vezi ili telefon samo tako zvoni? Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Htio bih da pozdravim tebe, Miro, kao najbolju voditeljku i vašu gošću. Hvala. Da ne bude da se ne javim stalno, da se javim i danas u vezi ovih beskućnika. Evo bih da pozdravim u vezi toga da je možda i nešto u pravu, ali ima dosta stvari koje i nije u pravu, jer ja imam kod mene u mom mestu čovjeka koji je čalem umro, imao je traktor, imao je sve živo, pio je, isprodavao je sve živo, čak je prodao i bozene kapije da bi imao za piće. A gledao sam čovjeka na televiziji koji je nesrećni slučaj, izgubio obe noge, isekao je i je na kolenima i seče drva u šumi. Znači šta je? Znači ovaj sada ide i traži, moli za koji dinar da ima da popije. Išao je u školu, nije završio školu,
išao je, pio je levo, desno, otac nije mislio o njemu, mada je bio gazda, na kraju je sad sve svoje isprodavao i sad će njega neko da uzme kao beskućnika. A ja pozdravljam sad ove ljude koji su izbjeglice i koje su došle u Srbiju, koje su ostavile svoja imanja, koje kuće i sve ostalo ostavili su u drugoj državi, što kaže, u Hrvatskoj, u Bosni. Dobre. Oni su beskućnici, oni nemaju šta, ali ovi naši koji su isprodavali, koji su imali svoje kuće i koji su isprodavali sve svoje i sad su došli tu, ja imam primjera takvih, da navedem 10. Dobro. Prekinut ću vas da bi dali ove mogućnosti još nekome da se javi. Hvala vam. Evo, ali šta sa tim ljudima? Evo da pitamo Branislavu. Šta sa tim ljudima? Ja sam je negdje na početku i pitala da postoje tako neka mišljenja da to su alkoholičari koji, zbog kojih je i porodica propala i sad? Šta sa njima da radimo? Mislim, valjda su to ljudi koji imaju problem i kojima treba pomoć. U civilizmu... Bez obzira što oni možda neće. Ali mi smo tu da pokušamo da im pomognemo, a ne da ih ostavimo da propadnu. U civilizovanom svetu i uređenoj državi svaki građanin je, to o tome mislim ne treba da polemišemo, je ravnopravan i pripada mu sve što može država, grad i sve ostale ustanove da mu pruži. Ako je neko nesocijalizovan, bolestan, ima nekakvu bolest zavisnosti, alkoholizam, postoji ustanova za takve ljude. Molim vas. Pa pričali smo o tome. Ako je neko odluči da živi na ulici, ok, to ne znači da on treba da umre na ulici u bolesti, gladan, pa ako je pijan, ili da dođu, vas, postoje, ili da dođu neki bahati klinci i da ga zapale. Zapale, da. Molim vas. Mi smo, pardon. Izvinite što sam te prekinula, mislim da imamo nekog na vezi ponovo. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Pozdravim vas i vaše goste. Hvala. Sad malo prije u koliko ću znati u čemu se radi u misiji, kaže gospođa da treba prijaviti ko je tako teško bez kućnih i šta je. Da država ne vidi koliko ima ljudi koji žive od kanti. Ja svaki dan vidim na kantama ljudi koji se hrane na kantama, žive, što kaže, to im je hrana, oblače se i napijete, ako znate, gde je bazen, tamo prodaju od kante što su prikupili. Šta će uraditi država da to pomogne tim ljudima? Oni su na ivici bede. Ja sam to, odlazio sam i na toj pjeci, to je strašno. Ali svaki dan vidim, evo sad sam malo pre video, ljudi će prkaju po kantama. Ko će njima pomoći? Da. Hvala vam, ove gospodine, što ste se uključili, što ste postavili ovo pitanje. Ja sam htjela Branislavu da pitam sve ovo što se dešava, ali moramo da priznamo da ne dešava se to samo u Novom Sadu ili, ne znam, u Srbiji. Oni koji putuju videli su da i u Budimpešti ima beskućnika, ima čak i u Beču, ali ovaj... Ovaj gospodin, upravo mislim da je govorio o ljudima koji se hrane na kontejnerima, sam ja dobro čula, mislim da smo dobro razumela. Dakle, nije ovde reč samo o beskućnicima. Reč je o ljudima iz marginalizovanih grupa. Na kraju reč je o svima nama. Većina ljudi u ovoj zemlji je siromašno. Zato što su nezaposleni, zato što mnogo njih prima minimalac, zato, ali da ne govorimo o sadašnjoj situaciji za vreme ove pandemije. Ali ajde sad to da apstrahujemo, jer u celom svetu je tako i celom svetu je problem. S tim što, naravno, oni koji nemaju, postoji sistem, o tome sve vreme sada zapravo pričamo, postoji sistem u državi koji omogućava da se pomogne ljudima koji nemaju. Znači, koji nemaju posao, koji ne mogu da se snađu u društvu, koji iz bilo kog razloga nisu uklopljeni u sistem i ne mogu sami da prođu. Jednostavno, mi ne možemo da se odreknemo tih ljudi i da ih prepustimo ulici i da ulica reši njihov problem. Pa nismo svi jednaki. U smislu, postoje ljudi koji su manje školovani, koji žive drugačijim životom. Ili koji se jednostavno nisu snašli u ovoj situaciji. Razvijenost jednog društva se po tome meri kako se brine za pojedinca koji nije po našim merilima normalan, koji nije uobičajen u situaciji, za koga mi kažemo, vidi prljave, vidi čugave, vidi jedi iz kontejnera, vidi ludje, vidi pijanje, vidi
ne vaspitan je vidi prodaje traktor, molim vas, pa to su isto ravnopravni građani. Mogli bi o Romima večeras da govorimo, ali to ćemo ostaviti za neku drugu priliku, pošto ne imamo dovoljno vremena, ali mislim da ponovno imamo nekoga na vezi. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, pozdrav iz Ravnog Sela. E, dobroveče. Jedna velika zahvalnost vašoj gošći i vašoj televiziji što se brinu o tim ljudima. Šta reći, znamo gdje se živi, kaže nema para, pa koliko dobije Zvijezda i Partizan novca? To je mala mrvica šta bi tim nesrećnicima. Niko ne bi volio da ga nađe, ali sudbina ga odvede. I zaslužuje, upravo je gošća, zaslužuje svako neka minimum ljudskog dostojanstva. Ali evo vidite, ovi se javljaju, oni bi da sude, on bi kapija, šta pusti dosta mi njegove muke. Ako možeš pomozi, pomoćeš njemu, pomoćeš i sebi. Jeste. To da su malo naši gradski oci i ovi što nas vode malo više sve, ili evo, predlog konkretan, 5% PDV-a crkvi nek se uvede i riješeni svi financijski problemi. Hvala vam. A ne zna se ko šta vozi Audi, ovo ono, a sve ajde pomoće. Hvala vam, hvala vam. Hvala vam, lijepo, mislim, baš mi je. Hvala vam. Hvala i vama, hvala i vama što nas redovno gledate u Ravnom Selu, evo, različita mišljenja, ali to je sasvim normalno da imamo različita mišljenja. Hvala vam, gospodine, koji ste se javili sada. Ja sam još nešto žela da vam kažem, zbog naše neinformisanosti, neobaveštenosti, neobrazovanosti, siromaštva, tu su koreni situacija strašnih u koje upadaju građani ove zemlje. Jedan od projekata Grupe B1 koji ćemo u 4 grada Vojvodine sprovoditi je i besplatna pravna pomoć da objasnimo ljudima. Ljudi zapravo i ne znaju. Da ne znaju da to postoji i da je to njima na usluzi. Da je to njima... Da imaju na to pravo. Da imaju na to pravo besplatno. A da ne govorimo o onima koji su morali da ustroje to u lokalnim samoupravama, a nisu uradili. Dakle, ima toliko stvari koji bi ovi ljudi, ovi građani ove zemlje, morali bi da budu obavešteni, a nisu obavešteni. Pa i to je... Mislim da i mediji malo bi trebalo da se više pozabave ovom tematikom, ne samo kada su ovakve akcije, nego kada bi češće o ovome govorili, mislim da bi i mi sami stekli svest o tome da to jeste problem i na koji način taj problem može da se rešava. Vi znate da postoje mediji koji služe nečem drugom, zaime, da baš sakriju ono što je problem i drama u ovoj državi. Zato sam ti pitala koliko je opasno baviti sa ovakvim temama. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, gospođo. Iz Beograda vas zovem. Drago mi je, izvolite. Kaže vaša gošća, gospođa, puno pozdrava vama i vašoj gošći, kaže u Novom Sadu, u Beogradu je, gospođo, isto takva situacija. Centar za socijalni rad, ne daj Bože da nekome treba. Znači, tu u ja gde živim, u blizini je i ta neka kuhinja za tu pomoć socijalnu, verujte mi, par puta sam bila tamo, pored kontejnera, prosuta hrana, u kojoj ima 5 zrna pasulja, to je samo čorba. Tako da ne mogu ti ljudi da jedu kakvi god da su, pa ne mogu oni da jedu splaćene da im se serviraju. A mislim, poznati su i ti ljudi koji rade u tom centru. Znači, deca koje odrastaju po domovima. Znači, oni njih puste sa 18 godina i gde ga puste? Na ulicu. On ako nađe posao, znači on mora negde da živi. Ne primaju ga u to svratište za odrasle. Zato što su oni mladi. I normalno da će da postane od njih i kriminalac i svašta, jer oni su na ulici. Znači njih niko ne prihvata, niko ih ne zaposli. A kad neko čuje da je on iz doma došao, neće niko da ga zaposli. To je poseban problem, da. I oni imaju u Beogradu resocijalizacije. Znači, ja sam radila u pekari i hranila sam takve ljude. I donosila od kuće šta ja sam imala. Eto, vi ste dobar primer kako treba da se odnosimo prema tim našim komšijama. Hvala vam što nas gledate i u Beogradu, pošto se polako približavamo kraju emisije, možda eventualno još jednog gledaoca da uključimo. Drago mi je što su se gledaoci zainteresovali za ovu temu.
Ono što, ostavit ćemo to za kraj da još jednom ponovimo šta će se to sutra dešavati i na kojim mestima, ali ovaj gledalac iz Ravnog sela je rekao neku stvar, spomenuo je neke fudbalske timove i neke druge stvari. Dosta, dosta para se troši na nešto, evo i sada pred Novu godinu, možda manje nego ranijih godina. Ne kažem da ne treba da imamo tu prazničnu atmosferu, ali ako smo u ovakvoj situaciji, da li bi trebalo da postoje prioriteti? Da li zaista treba decu da lečimo SMS porukama? Pohvala za grad Novi Sad, došla sam do te informacije da grad Novi Sad godinama izdvaja neka sredstva za pomoć bolesnoj deci, da su se sada i mnogi gradovi u Srbiji priključili toj akciji, ali zašto ne bi, bar evo sada, ove godine, više od, spominjala si koliko će ovaj biti budžet za ovu godinu, zašto se možda ne bi više ovo izdvojilo za ove ljude, da apelujemo da se obezbede ta neka, te neke lokacije da bi moglo da se adaptiraju ove neki prostori za, za ove ljude. Ja ne znam na koje pitanje pre da ti odgovorim. Da, zato što ja sam postavila možda mnogo pitanja jer se približavamo kraju. Ali sve to o čemu si sad pričali, o čemu su gledaoci sad govorili, naime, zapravo su nam dali temu, pa sve to pokazuje kako je rasulo i haos u ovoj državi. I da, prvo to, i drugo da se oni koji imaju to posao ne bave svojim poslom. Molim vas, nema ni u čemu sistema, ni u čemu. Zašto imamo novogodišnju rasvetu? Imamo pandemiju, imamo nezaposlene ljude, niko ne može se šeta po tim. Ako nećemo ni da organizujemo doček nove godine. Šta pokazujemo time? Pa zar ne postoji čovek koji ne može da se prilagodi situaciji? Ok, divno, pre tri meseca smo mislili, pre pola godine smo mislili da treba i sad ne treba. Ajmo brzo, sastanimo se. Preusmerimo sredstva. Naravno, ja opet pričam o lažnim. Ili su to ljudi koji su nestručni, nesposobni, s kupljenim diplomama. Ja stalno pričam o tim kupljenim diplomama, jer je to metafora za nešto nedopustivo i odatle kreće. Pa ne, onaj koji ne ume da radi svoj posao, ne treba da radi taj posao. Apropo osvetljenja ili ne znam čega drugo, nešto se troši novci, ali ne treba da se troši. Došli smo do samog kraja, ja bih te samo zamolila da ponoviš za sutra, koje će to biti vreme i gde i za 22. i 23. Dakle, sutra od 10 do 12 sati grupa B1 organizuje humanitarnu pomoć, prikupljena odeće, obuće, higijenskih sredstava i konzervirane hrane. Jedan punkt je od 10 do 12 ispred pošte na Detelinari, braće Mogin 2, pored udruženja Kude.org. Drugi punkt je od 14 do 16 sati, takođe na Detelinari, ispred stare robne kuće, odnosno univer samousluge. Mi ćemo tu akciju nastaviti, kreće karavan grupe B1, bit ćemo i u drugim delovima grada, Liman, Telep, Novo naselje i Šumadijska 18. Na sajtu i na Facebooku ćemo objaviti, a i preko medija, tačno gde će to biti. Ja mogu sada da ponovim da građani ipak to znaju. Dakle, u utorak 22. decembra od 10 do 12 sati bit ćemo na ulazu u Limansku pijacu, a od 17 do 19 sati u Šumadijskoj 18, gde je naše sedište. U sredu 23. decembra od 10 do 12 sati prikupljat ćemo pomoć na Novom naselju, ispred robne kuće na Novom naselju, a od 14 do 16 sati na Telepu, na bulevaru Patrijarha Pavla, kod prodavnice Maxi. Dobro, ne znam da li će režija uključiti još ovog gledalca. Šta kaže režija? Imamo, ne imamo ili završavamo? Imamo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite, gospođo. Ali budite kratki jer smo na samom kraju. Ja bih se javila. Bolesna sam. Bolesna sam. A nemam primanja. Imala sam socijalnu pomoć 7.000. Odakle ste? Jeste iz Novog Sada? Da. Kako se zovete i gde stanujete? Ostavite, ako možete, da ostavite podatke u režiji. Kada završite razgovor sa mnom, samo ostavite kako se zovete i vašu adresu da bi mogli moje koleginice i prijateljice iz ove grupe B1 da vam pomognu.
Molim vas, ostavite vaše ime i adresu. U redu? Hvala vam što ste se javili. Evo, možda predlog Beograđanima, ova gledateljka koja se uključila, ne znamo kakva je situacija u Beogradu, da li postoje slično neka udruženja građana i neke akcije, ali možda ova ideja iz Novog Sada i preko društvenih mreža da se ovaj prenese i na neke druge gradove, na Beograd, na... Pretpostavljam da i u drugim gradovima i u manjim mestima postoje slični problemi. A 11 često apeluje na nadležne, na državu, na grad Beograd, i zaista prati situaciju kakva je u Beogradu, tako da i to možda se pročita u medijima. U ovim medijima, eto, to si pomenulo, koji rade svoj posao i koji objavljuju stvari na pauzu. Koji se bave pravim problemima. Branislav, moramo da završimo, zato što smo ovaj dan, nažalost, moramo da završimo. Hvala ti što si se odazvala. Možda bi bilo bolje da smo ranije napravili ovu emisiju, ali društvene mreže su zaista odradile svoj posao. Kolege iz drugih medija, da ih pohvalimo i nadam se da će se naši sugrađani odazvati sutra. Molim vas, evo, apelujem na sve koji imaju ono što je Branislava u jednom momentu i rekla, nemojte samo neka odela, ono što je potrebno to je donji veš, kape, šalovi, rukavice, obuća, neke jakne ako imate, hrana, sredstva za higijenu. Sutra na Detelinari 22. i 23. ponovila je, naravno možete i preko Facebooka da se obavestite o ovome. Mogu i da nas kontaktiraju sugrađani. Koji je broj telefona? Ne na telefon, nego ili na Facebook stranici ili na sajtu. Ili na sajtu. Tako da mogu da nam ostavljaju poruke. Hvala ti još jednom. Evo, televizija Kanal 9 je dala mali doprinos ovoj, ja mislim, jako dobroj akciji naših sugrađanki i svih nas. Moramo zaista biti u ovo vreme kada nas neprekidno opominju da treba da držimo tu neku socijalnu distancu. Ja se jako ljutim na taj termin, ne treba da držimo socijalnu distancu, moramo da insistiramo na socijalnoj, da budemo bliski, a ne na distanci, nego na bliskosti. I fizičku distancu moramo zbog ove korone da držimo, ali moramo da pokažemo da smo humani i empatični. Hvala vam što gledate televiziju Kanal 9. Ja vam želim laku noć.